Dragi moji, ono što meni može da se desi na telefonu, čisto sumnjam da može nekom da se desi. Sasvim slučajno sam stisnuo jedno dugmence na ovom telefonu i svi moji kontakti su nestali. Pronašao sam jednog dečka koji stvarno može da mi pomogne. Firma se zove Handy Hin Wuhin. Šta to znači, saznaćete ako krenete sa mnom unutra. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Odlično. I? Evo, nije loše. Vidi, druže, malo pre sam ispričao da sam stisnuo jedno dugmence na ovom telefonu i svi moji kontakti su nestali. Jel možeš ikako da mi pomogneš? Pa mogli bi, da. Dobro. Ajde, ostavit ćemo telefon po strani, pošto smo prvi put u tvojoj radionici. Dobrodošli. Da te predstavimo za početak. Kako se zoveš? Ja sam Aleksandar Branković. Aleksandar, ja mislim da sam čuo negde Aca Nokia. Ili, da, to je nekad davno bilo, predno 5 godina, tako da mi smo u saradnji bili sa tom kompanijom nekih 15 godina, tako da ali je više od toga. Da, ime je ostalo nadimak. Da. A šta znači ovo ime sad? Handy Hin Wuhin je ime onako u šargonu, bečkom šargonu. Kad je nešto hin, onda je nešto u kvaru kao crklo, znate? Da, da. Tako da je pitanje Handy Hin Wuhin je handy crko, gde ću? Gde ću s njim, u smeće, je li tako? Ne u smeće, naravno ne u smeće. Naš fokus je da se popravi taj telefon, zato što, kako sam malo pre rekao, da fokus nije kao od ostalih poslovnih saradnika, je da ti odmah proda nov telefon, nego taj telefon može se popravi. Tako da, u svakom slučaju, nije samo popravka tog telefona, nego mnogo ljudi imaju mnogo bitne podatke, kao slike i... Kao što sam ja podatke pogubio, tako? Moja sreća je, pa ja poznajem tebe i do sad nisam znao da sve to može da se vrati nekako. Gde mi čuvamo te podatke i zašto ti meni možeš vratiti sve te podatke? Pa, kod raznoraznih vodećih proizvođača postoje već gratis takozvani oblak. U tom oblaku, u tom digitalnom oblaku, se čuvaju sve te podatke. Sad, ako si ti osnovio takozvani account, nalog, automatski čuva u tom oblaku, što mnogo njih ne znaju. Znači, mnogi njih ne znaju to, zato što, naprave taj nalog i onda samo koriste za aplikacije, šta ja znam, ali ne zna da u pozadinu čuva to pametan smartfon, pametan telefon za njih. Da li je to Google ili šta je to? Pa to su, da, Google, iCloud, to su OneDrive, to su raznoraznih tih digitalnih oblaka koji čuvaju to za tebe, odnosno na vašu tvom telefonu je to Google. Meni je jako drago da sam te upoznao. Mnogo više od tebe saznaćemo u serijalu naših emisija koji će ići odavde, je li tako? Da li možeš u kratkim crtama da nam kažeš šta ovaj telefon sve može? Da li možeš da nam kažeš šta je budućnost ovog telefona i šta sve moramo uraditi da zaštitimo ovaj telefon? Evo, ja sam dobio od tebe jedan pancir klas, dobio sam ovaj umramung, ili tako? To znači mogu da ga bacim slobodno, dole neće mu ništa biti, jel da? Pa mi bi se radovali da ga baciš, pošto će doćiš kod nas da se poprave, da? Ovo je ne. Znači, budućnost ili šta uopšte pametan telefon posjeduje, je maltene ceo život. Znači, od kontakta koje su ti bitni, poruke, ne samo poruke sad što su bile pre SMS i tako dalje, nego poruke putem socijalnih platforma, što se WhatsApp, Facebook i tako dalje. I ti si non-stop up to date. Znači, telefon nije samo više telefon. U suštini je, kako bi rekao sad čovek vodećih kompanija, da taj telefon više nije telefon. Znači, telefon služi samo 20% za razgovaranje. Pored tog 20%, 80% je znači, socijalnih medija i tako dalje i tako dalje. Telefon nije više samo telefon, pošto primjer taj slučaj kod tebe, mislim, tvoj telefon, on je i prati, znači pratite. Možeš da meriš pritisak, možeš da meriš puls, otkucaj srca, možeš da ti meri
primer, da ti pomogne u tom treningu, da ti meri korake, kilometar što si prešao na dan, da ideš na kupanje, na plivanje, pošto je vodootporan. Znači, koristiš ga u svakodnevnom ciklusu, životu, za sve tvoje potrebe što ti padne na pamet. Da li ljudi postaju ovisni o telefonu? Jer ja vidim dosta u ubanima, u avionima, u kafićima, ljudi samo sede i samo stiskaju ove telefone. Da. Zašto to? To je ovisnost, non sto da budeš up to date. Znači, sve da znaš u tom periodu gde se nalaziš odmah sve i o svakome. Mm-hmm. U smislu, već ja kao korisnik takvih pametnih telefona dajem već odobrenje tebi kao drugom korisniku da ti to saznaš o meni. Mm-hmm. I onda ta ovisnost je nekako fatalna. Zašto? Zato što više nismo onako, kako bi reći, ne skriveni, nego nema više ništa onako što bi bilo neka mala tajna koja u suštini jeste javna tajna. Intimnost, da. Znači, non stop si prezentan. Hoću još da ti poželim sve najbolje u tvom radu. Sasvim slučajno smo danas ovde, a danas je, koliko znam, pune 4 godine da. Od kako si otvorio firmu. Da, tačno. Osnovali smo ovu kompaniju 2011. godine. Znači, pozadina je 15 godina u toj branži, u vodećih kompanija ovog sveta, gde sam ja tamo osnovio svoju karijeru i sebi taj know-how nabacio. Aleksandre, mi ćemo se družiti u narednih 6 meseci. Ono što je naša ideja jeste da naši gledaoci sva pitanja vezana za telefon, popravku, čuvanje podataka, zaštita telefona, mogu da nam postave pitanja na tvoj Facebook. Naravno, da. Handy Hin Vuhin, je li tako? Handy Hin Vuhin, da. Dobro. Mi ćemo se potruditi da vam odgovorimo na sva pitanja nevezano koja je marka telefona, je li tako? Da. I je li imamo još nešto da poručimo našim gledalcima? Da čuvaju telefoni, šta još? To je najbitnije. Ako sad malo primjer radi investirate u zaštitu vašeg telefona, koji je, što smo rekli, na neki način i mali deo tvog života, nećete se pokajati, pošto, kao što si rekao, zaštita tog telefona treba. Hvala ti za ovaj put, vidimo se u narednoj emisiji, a vama, poštovani gledaoci, slobodno nam postavite pitanja. Aleks i Pišta su ovde ovoga puta da vam odgovore na sva pitanja.